Međunarodni dan starijih osoba obeležava se 1. oktobra. Tim povodom Crveni krst Pirot organizovaće druženje starijih sugrađana sa učenicima osnovne škole 8. septembar. Mi stvarno se puno bavimo starijim licima i vidjet ćemo kako ćemo sada zbog ovih epidemioloških mera, a planirano je da se na otvorenoj učionici škole 8. septembar uradi, da kažem, međugeneracijska saradnja, da se malo druže učenici osnovnih škola i naši stari. Ranije smo imali izlete, druženja, međutim sada ipak neće biti jasno zbog čega. Više od 20 volontera je svakodnevno angažovano u Crvenom krstu Pirot. Negde je standardan broj kada nema nekih, da kažem, ekstremnih situacija. Imamo taj standardni broj volontera koji nas obilaze, imamo neke akcije po školama, šta znaš o saobraćaju ili humanitarno pravo ili nešto u tom smislu, čime se bave naši mlađi volonteri, dok su stariji sada opet zbog epidemije malo, da kažem, malo smo smanjili druženje zarad njihove sigurnosti, ali se nadamo da će to već jednom proći pa da se vratimo normalnom režimu rada. Narodna kuhinja nastavlja sa radom, ističe Stankovićeva. Obroci se dele na dva punkta u gradu, a već su obezbeđena sredstva za pripremu obroka za 600 korisnika. U toku je podela paketa korisnicima Narodne kuhinje koji žive u selima i nisu u mogućnosti da dođu do punktova.